Čovječe, kao pacovi su neki. Zašto ne baciš te jaje? Je to malo surovo, a? Ćao, Mina. Šta ti? Mina. Nije ovde. Šta, vi niste došli zajedno? I'm Peter. Aren't you Mina's husband? Čav ste sebe nečuo lepo. Ne razumem se. Otko tebi da me Mina jutro s nije videla? Samo ti nemoj se promeniš, ima da poludi. Ja znam da svi imamo puno briga i da nam vreme klizi kroz prste, pa se ređe vidimo nego što bi trebalo. Ali, porodica je srce društva. Drago mi je da se ovako sakupljamo na Petrovdan, kad vidim kako Bojan i Petar prenose sve ono što smo mi naučili. Želim da ostanete svi ovako bliski, da nas ništa, nikakve krize, šta sve, neće da razdvojiti.